Ovako idemo šta? Idemo na TikTok malo da prozivamo. Svi mi nastavi ono za Mihajla Madića što si počeo da mora da ide spam, znači ajde ne lomi ga. Anđela Punović, ajde, ti si ušla u live samo da čuješ dobro, okej, nije problem. Znači, šta se dešava s Mihajlom Madićem i sa mnom? Čujemo se redovno, baš na Whatsappu, ja mogu vam čak i reći kada smo se posljednji put čuli, ali ja sam nekako evo, yesterday smo se čuli. Evo, ja sam odgovorio nešto na story, na Whatsappu, zebanci, napisao sam mu da je lep, on je rekao hvala, ja rekao dobra frizura, ono, sprdamo se, dopisujemo se tako neke zebancije, uglavnom, provalio sam da pustim njega sam nek radi YouTube, znaš, ono, nekako, on sam svoje, ja svoje i to je to, mislim, ali nekako sam skonto otkako je prestao sa mnom da radi live-ove, da se sprda, malo i pao jebote. Znaš, nema on više ono da streamove, donacije, ovo ono, znaš, to je malo loše, ali dobro, valjda će se vratiti to jednog dana. Lajkujte ljudi stream!